Draki, pozdrav draki moji, kako ste mi ovog sunčanog dana, nadam se da ste dobro i da ste raspoloženi. Evo makinje ekipa, evo ga, Mercedes, evo nismo me s Mercedesom, ja mislim nikad ne snimali, ali evo prilike da snimimo i da družimo se malo s Mercedesom, iako je limitirana 85 km na sat, ali šta je tu je. Šta je tu, evo tovarim ovdje praznu ambalažu za jaja, nam se čini, idemo na utova jaja. Hoće li ovo, neće zrma dole, dobro. Nije Mercedes, Bog zna šta je ekipa, nije toliko ne čist, ali šta da se radi, hajde služit će svrhe, evo malo ću vam snimiti da vidite. Unutra, 1, 2, 3, 4, 5 stepenca ulazimo, evo. Malo sam ja to sad nabacao ove svoje stvari tu, ali šta da se radi, evo imam TV i imam mikrovalnu. Eto, evo mečka, ovo dole ne znam ni što je, pravo da vam kaj nisam ni gledao. Evo mečke, malo da vidite kako izgleda Mercedes, iako vi znate kako izgleda Mercedes, ali eto, uglavnom šta je tu je, evo i muhe, eto i muhe. Vidjet će ovo televizor da li radi, da li ne radi. Uglavnom, evo nas tovarimo tu, da vam pokažemo, ovdje se spuštamo u Mercedesu, ali nema sad zraka. Nema zraka, nažalost, ključ je tu. To ću vam pokazati, aj kasnije. Iako mislim da to znate, da to ne treba. Izađi napolje. Ne zna, nije izašla najgore kod šibera. Nema veze, eto, uglavnom idemo s Mercedesom na istovar, pa vidimo se, čujemo se kasnije. Tražiš kvalitetan bicikl, električni romobil ili ti treba nešto od sportske opreme? Garmin Saltovi ili Salomon patike? Posjeti M-Bike Shop, najveći outdoor shop u BiH. Na vamo se uključujemo na autoput Ricu i idemo sad dole, zaobišli smo lagano Keln radi gužvi, ali upašćemo i vamo u gužu 100%. Evo lagano vamo sad Rica, autoput, idemo prema Frankfurtu, pa od Frankfurta prema Witzburg, Nürnberg, Regensburg i dole, ne znam kako se zove ovo selo, nešto je sa E, nisam zapamtio, pravo da vam kažem. Nisam zapamtio. Ali šta je tu je, nema veze. Uglavnom veliki pozdrav ide za mog Ivana, jučer je bio sa Adisom. Sa Adisom je bio, on će se prepoznati. Hvala druže na pozdravu i na poklonu. Živ i zdrav da mi budeš. Šta sam htio da još kažem. Pozdrav ide i za Marka mog iz Mannheima, druže, bit će prilike, opet ćemo se družiti, hvala ti na svemu, pozdrav za tebi, za tvoju porodicu i naravno za tvog kuma i prekrasnu čerkicu. Evo nas Raja moja, idemo lagano da istovarimo ovu robu, kao što sam vam i rekao na početku videa. Šta je ovo? Trebam staviti na 85, limitiranje na 85. I 85 će ići, iako smo u radovima, nema veze, stićemo nekog, možda smo izašli iz radova. Ove žute trake, nema veze, uglavnom stićemo ovog ispred, ide 82, ima kamion distancije, ima sve. Evo i za ove pozdrav, za ove što komentarišu mi po videima dole i što onaj pričaju. Da ne znamo gdje trebamo ići, šta trebamo raditi, tako je ljudi, vi sve znate, mi ništa ne znamo, mi lagano putujemo, vozimo svoju vožnju, a vi i dalje dolazite i komentaršite, a mi ćemo vas i dalje blokirati i uživati.
tako onaj, kad već hoćete nešto da kažete konstruktivno, ako imate neko mišljenje, napišite, brate, šta treba da napišete, a ne da me pitate neke gluposti, jesi li ovo, da li si ovo, da li može ovako, da li može onako, znači, konstruktivno na video odgovorite, ja vam dam like, kažem svaka čast, hvala, tako je, u pravu ste, a ne da ispitujete babe i žabe. Uglavnom, nastavljamo mi naš video, idemo, uživamo u životu i hvala ovim svim ljudima što pričaju meni iza leđa. Samo da vam kažem da to sve što vi pričate dođe do mene. Tako uživajte u životu i opustite se. Opustite se. Nemojte da vam ja budem tema vaših života, jer život je prekratak da biste se zanimali bezveznim stvarima. Tako uživajte u životu i iskoristite sva život na najbolji mogući način kako ga možete iskoristiti. Provedite ga s vašim voljenima, a ne, ne provodite ga u glupostima, nego u dobrim stvarima. I da, još da napomenem za ove što pričaju i što daju savjete po komentarima, da ja solim pamet ljudima kako treba da se ponašaju i kako ne treba da gledaju telefon, kako kažu onda i ti isto to radiš i ti tipkaš u vožnji, ovo ono, da, tipkam, a malo sutra, ja snimam u vožnji, evo, baš ko sad, što mi telefon stoji na ramenu i ja ne gledam kako telefon snima i gdje snima, nego vidim kako sam naštimo, tako ruku i držim i on snima naprijed i mi vozimo našu vožnju. Tako je velika razlika kad stavite telefon ili kameru, nebitno, i držite, snimate ispred sebe i ne gledate u nju, i velika je razlika kad držite telefon ispred sebe ili ovdje dole ispred i buljite u telefon, a ne gledate šta se dešava ispred vas. To je velika razlika između mene i tako drugi ljudi. A onaj video što sam objavio vezano za baš upravo ovo gledanje u telefon, nije mi bila namjera uopšte da kolegu skrene pažnja kolegu koji gleda u telefon, nego mi je bila u namjera videa, jeste ta ekipa, onaj shorts video, kratki video, jeste da sekunda nepažnje u onoj situaciji, 2-3 sekunde su prošle kad je mogla koštati života, sreća, pa nikog nije bilo u lijevoj traci, pa je mogao da pobjegne u lijevu traku i samim tim ga je spasio distancije. Da nije imao distancera, zabio bi se u onaj kamion ispred sebe. Tako da, prije nego što komentarišete, to sam vam govorio, dobro prekontajte šta ćete napisati, šta ćete reći, pa onda komentarišite. Tako da, mene ne možete oblatiti kod drugih ljudi, kome zna, zna kakav sam, zna kako se ponašam i zna šta radim ja i kako radim. Tako da, pamet u glavu, evo još jedan savjet za vas i opustite se malo, opustite se ljudi. Mi ekipa, kao što sam vam rekao, natovarili smo ovu praznu ambalažu, idemo dole, ne znam, nija, boga mi, 580 km je bilo, ispod Regensburga, neko selo, ne znam, tačno, prema Pasavu dole, pa se nisam obratio pažnju, boga mi, tačno gdje se ide, otprilike, kad budem dole kod Regensburga, vidjet ću preko ove Google mape gdje trebamo, šta trebamo, da vidimo će li ovo kočiti na 100 nas stvari, da, što je ovo, 85, ja, ovo je 90, koči, preko uvozi 100 nas sat, ali neće, drži ga, znači ima ovaj svoj koji ga drži. Uglavnom, pozdravi za mog Mukija Kasimovića koji u Njemačkoj tu živi, pozdravi za njeg veliki. Još sam nekog trebao pozdraviti, ali to moram vidjeti koga trebam pozdraviti. Uglavnom, evo, tu je sad malo javljanje, pa ću vam se opet malo javiti da vam kažem gdje smo i šta smo i da vidimo, u stvari trebamo se naći s bratom Adicom, pa ako uspijemo da se nađemo s bratom Adicom, jer tene su mi ostale kod brata Adica, pa da probam uzeti tene. U petak ja idem kući, a u papućama vozim.
Tako da, šta je tu je? Šta je tu je, ekipa moja? Samo miške, samo pozitiva. Nisam trebao vidjeti ovu vamo trak ulaziti, ali šta je tu je? Četiri trake idu prema dole, idemo se prestrojiti, lagano nastavljamo našu vožnju. Evo nas ovdje blizu, vamo gore je Autohof. Evo sad ću vam pokazati. Kod Autohofa Gisen, ali mi nismo na Autohofu, nego smo u industrijskoj zoni, stali smo tu da sačekamo brata Adisa. Da sačekamo brata Adisa, jer sad će on doći. Vidim da mu je malo gužva dole. Malo gužva mu je dole, negdje mi ovaj pušta zrak, kamion dobro. Ispod ovdje negdje pušta dobro zrak. Ali ne znam gdje. Ali nema veze. Hoći ćemo ga samo danas. I sutra. Ovo iznenada tura ispala. Da se noći u kamionu. Prazne palete smo natovarili. I šta da se radi? Šta da se radi? Evo, sačekat ćemo vrata Adca. Na trojci je bio nekakva havarija, velika katastrofa, ima i valjda i mrtvi, pa sam otišao na 45-icu, nisam vam ništa to snimao. Nacionalom 225 ili je 255, 225, ja mislim da je nacional s kojim sam presjekao s 30 do 45-ice i ovaj Autohof je na 45-ici, a do duše ovo je industrijska zona. Lijepa industrijska zona, evo ko je hoće onaj, može parkiravati ovdje, evo kod ove firme. Ako kom je treba, evo. Ako kom je treba, znači fina industrijska zona. Imate se gdje parkirati. Znači vamo gore, nemojte ići. Ali u ovu dole ulicu, evo vidite ovdje, može stati. 1, 2, brat, brat, 3, 4, 5, 6 šlepira može stati. Možete i na ovu stranu ovdje parkirati. A isto tako i vamo gore. Evo vidite gdje nam prikolic ostavio. Ne znam što ima još gore, ali eto. Uglavnom, možete spavati ovdje. Možete spavati bez problema. I što da vam kažem? Evo dok Ades ne dođe, pa da ga malo snimimo. Da ga malo snimimo. To je to, sad za sad. Samo da vam se malo javi. Svakog trena brat Ades treba da dođe, ali pošto mi ovo smeta, morat ću malo ovako da stavim telefon. Evo brata, evo ga. Ide brat. Malo ga je ovaj. Lomi ga, baby! Oh, moram uzeti ovo. Od njega moram uzeti tene. A ja moram uzeti ovo. Ribe ove da mu dam. I ovaj nekakav narezak. Što ja idem kući, to me ne treba. Da džaba ne bacam. Opa. E ovo. Tuna. I neki narezak. Hajde da vam pokažem brata. Evo brata, ko za brata pita. Gdje si brate? Evo nosim ti gešenk. Gešenk ti nosim. Nosim? Ja. Daj tere brate moj. Gdje si prasno? Šta ima? Šta ima, vrete ono. E, dobro. Ej! Pozdrav Raju, jarane! Evo, čekam.
Pozdravi Raju i snima Jarane, šta, nemoj se igrat. Šta ću reći? Objavi ljudima kakav klip. Sve se snima, jel? Ako ti snimaš, već. Logično, vrate. Gledaj, Skanđe, ej. Gledaj. Pozdrav za sve pratitelje Kiko Driver. Ajde, brate, čuvaj se, ej, sretno. Ćao, vidimo se. Ode, brat. Ode, brat, tere su tu napokon stigle. Ode i ja vamo da vidim koliko sam napravio pauzi i da mogu gasat. I da mogu gasat. Još jedan pogled na brata. Odi, bidi, bao! Ajde, vidimo koliko smo napravili pauzi. Vidimo koliko smo napravili pauze, ekipa. Ali ne vjerujem da smo napravili 45 minuta. Ali eto, najvažnije da je Gašenk stigao i da su tene stigle, jer idem kuća, u papučama čovjek hoda. Evo, sad sam sliku objavio na Instagramu, u papučama. Ali, što je tu je? Hajde da vidimo vamo koliko smo napravili pauze. Tu. Ovo ćemo vamo vrlo baciti. I ovaj Mercedes je visok. Strahota. Strahota, nikad se popijete, ekipa. Oh, eto, malo sam sredio. Nešto sam malo ko full sredio. Da vidimo šta će sad. Da vidimo šta će reći. 40 minuta, još 5 minuta. Evo, super. Super, tamam, još 5 minuta i gas, idemo dalje. Ništa, hajde, eto, čućemo se. Čućemo se kasnije. Vidite kako ispušta zrak. Katastrofa. Ali, šta je tu? E, 45 minuta pauze. Ide lagan. Kašić, ekipa. Nismo se svezali, opa. Nismo se svezali, da se svežemo odmah. To. E, sad već može Gašić. Samo da naštimam ruku. Da me malo ne boli ruka. E, ovako i idemo vamo. Svjetla upalimo. I let's go, mili, let's go. Pusti ovo sve. Nema ništa, dozgo ovaj kad prođe, podlijem ližeš dole jednom i ide gas. Ide gas, ekipa, na maks. Sate 41 minuta sam imao vožnje do ovdje. E, sad idemo gasat. Nisam gledao koliko imam do dole, ali šta ću ja. Evo ovog autohofa što sam govorio. Ali šta je tu je. Dortmund, Frankfurt, 45. Dortmund, lijevo, Frankfurt, pravo. Čuj traka, čuj.
vidjeti šta je ono iza nas, kakva je ono makinja, crvena nekakva lađa, vidjet ćemo je kad bude prolazila pored nas, snimit ćemo. Ne znam šta je ovo, ne vidim. McLaren, nije McLaren, ne znam ni ja šta je. Raz kolega sedl, svaka mu čast. Svaka mu čast. Ferrari. Ferrari ekipa. Ferka. Da se zahvalim ovom kolegi tamo iza. Da pristijemo tempomat 85 i moramo naštimati kočenje minus 4. A naštimano je to. Tamam, super sve. Jel mi ovdje naštimane četiri ove to i to je to. Eto, sve naštimano, sve spremno i možemo da nastavimo naš put prema istovaru. Evo i gužva ekipa, moja lijepa poštena, 444 km. 444 km, znači stižemo mi to hladno. Naravno morat ćemo sad da napravimo još jednu 45-cu i onda lagano prema firmi spavat ćemo tu ispred firme. Moram samo vidjeti da li se može spavati ispred firme da džaba ne odim dole. E to jedino što moram da vidim, to nisam vidio i šta je tu je. Ništa, eto, to će biti to sad za sad što se tiče. Ajmo gasati pa ćemo se preračunavati, računavati usput. Gdje, šta, kako što se tiče vožnje. Evo, brata, ste vidjeli Adca, iako ga možda niste vidjeli, on ne snima, neće da snima, ne znam ni ja što, neće da snima. Ali, ne da mu se, kaže. Kaže, ne da mu se. Ja mu kažem, stavi kameru, ba, samo rekao, snimaj. Snimaj, rekao, samo kako voziš kamion, ba, ne moraš ništa pričat, burac moj. I lagano, opuštena varijanta. Ali, eto, neće ni to. Šta je tu je? Šta je tu je, ekipa? Šta je tu je?
danas, lagano ekipa moja, prilazimo Nürnbergu, 3 sata i 25 minuta vozimo od kako smo krenuli i od kako smo se vidjeli sa Adisom. Nastavljamo naš put prema Regensburgu, lagano dole. Znači, Nürnberg, kao što vidite ovdje, evo, Nürnberg, idemo mi, nastavljamo tricom. Da si razimo strici, uglavnom. Znači, samo pratimo Regensburg. Staću negdje sad vamo poslije da napravimo pauzu. Da napravimo lagano jednu pauzicu još od 45 minuta jer nemamo vremena da stignemo dole do odredišta. Još ekipa moja dobra 130 km, tu smo sad stajali gore, napravili smo pauzu, nisam ništa htio da vam snimim. Se tiče stajanja na ovom parkingu gore, uglavnom negdje smo 70 km od Regensburga, a 130 ukupno imamo do istovara, tako da ćemo doći dole, parkirati na rampu i tu ćemo ispavati na toj rampi, a u jedan, od 12 do 1 nam je istovar i utovar, šta je tu je, tam ćemo napraviti opet finu pauzicu lagano i onaj, idemo onda u nove pobjede. Sutra idemo u nove pobjede, eto, sutra ćemo opet malo nešto snimati, nešto novo. Ili taj jedan, vidjet ćemo opet radni dan kod danas. Ispalo je opet dobro ovaj video. Kako smo počeli, dobro završavamo. Nadam se, evo, da vam se video koliko toliko svidio. Vozimo danas 8 sati i 9 minuta ukupne vožnje ekipama. Znači, eto, još sati 50 imamo. Da vam je to, ja mislim da i stignemo dole. Da i stignemo dole. Nažalost, ovaj kamion ide 85, ne može brže. Nizbrdo ide ovako do 89 i tu ga čuva automatski ovaj, ja ne znam, ovdje motorna kočica ovo Mercedesu. Nije retarder. Dobra je onako, šta znam ja. Čuva, evo ovako. Odlično. Iz brda, kad je malo veće brdo, ne može čuvat, ali u ovim blažim brdima čuva dobro. Pa eto, lagano ekipa moja, lagano. Vidimo se onda u nekom od narednih klipova. Sutra ćemo, ja mislim, snimati isto neki video. Vidjet ćemo da nabacimo možda neke teme. Ako ne bude teme, bit će nešto ćemo snimiti, uglavnom družimo se evo malo s Mercedesom dva dana, pa šta je tu je, uglavnom hvala vam evo, koliko toliko, nadam se da ste uživali u videu i šta je tu je ekipa moja, vidimo se i svako dobro, pozdrav, čao.